Prvo, meni je izuzetna čast da danas ovde prisustujem zajedno sa profesorom Fukuyamom, koji je jedan najvećih mislilaca 21. veka, i da održimo ovo predavanje ovim ljudima koji će definitivno biti budući lideri. Ono što ja očekujem, da svako ovako jedno predavanje utiče na ljude koji delimično rade i u administraciji, i da pomognu da takvih projekata bude više za dobrobit svih nas.